Odlična ideja da ubacimo živi nastup. Vidi koliko ljudi. Ti si mudra poslovna žena, Nikol. Napred poletim na tim moćnim krilima. Nekad poželim da ti ispričam sve, da pređem granice, da otkrijem se, da kažem da volim te ja, a onda shvatim da sam šašava. Kada bi u moj san krišom zavirio ti, tu bi se budio, tu bi izaspivao. Kada bi znao kako silno želim samo da prepoznaš me, da te učim da smejem se. Dakle, izgubljeno blago stvarno postoji? Da, postoji. Kako si ga pronašao? Tako što sam jeo mrvice od hleba. Šta kažete na bis?